Zdravo đaci, jesmo li spremni za rad? Krećemo. Objasnili smo već kako se razlikuje zavisna od nezavisne rečenice. To dakle znate. Sad treba da pričamo o zavisnim rečenicama. Ima ih 10 vrsta. Odnosne, izrične, mesne, vremenske, uzročne, uslovne, namerne, načinske odnosno poredbene, dopusne i posledične. Kad ih ovako nabrojane vidite, deluje zastrašujuće. Nema šanse da ovo ikad naučim. Ajde da probamo. Mislim, ovo vam treba i za kontrolni, a i za maturu. U vašim gramatikama, na kraju oblasti zavisne rečenice, verovatno ima neki pregled gde je između ostalog rečeno koji veznici i veznički spojevi uvode koju vrstu zavisnih rečenica. Sačekajte s tim. Dajte da probamo to ovako. Čini mi se da je lakše. Bojim se da će vas zbuniti veznik da ako krenete da bubate veznike. Učit ćemo zavisne rečenice preko službe koju imaju u komunikativnoj rečenici. Tako je mnogo lakše. I idemo redom. Odnosne rečenice, one imaju najviše službi. Mogu da budu subjekat, objekat, atribut, apozicija. Izrične rečenice najčešće su u službi objekta. Mesne rečenice imaju službu priloške odredbe za mesto. Vremenske imaju službu priloške odredbe za vreme. Uzročne imaju službu priloške odredbe za uzrok. Uslovne imaju službu priloške odredbe za uslov. Namerne imaju službu priloške odredbe ili priloške dopune za nameru, odnosno cilj. Načinske, to jest poredbene rečenice, imaju službu priloške odredbe ili priloške dopune za način. Dopusne imaju službu priloške odredbe za dopuštenje, a posledične imaju službu posledične dopune. Ostavljam vas sada da ovo poslušate još koji put, a onda da ih učimo jednu po jednu. Lajkujte, šerujte, prijavite se na naš kanal. Vidimo se. Pozdrav!